Tog dana bio sam siguran da će mi život krenuti u pravom smeru. Sve je bilo spremno. Crkva puna, cveće je mirisalo, matičar je čekao. Stajao sam pred oltarom i čekao nju. Ali ona nije došla. U početku sam mislio da je zakasnila. Zatim da joj se nešto desilo. A onda je neko iz njene porodice prišao i rekao samo jedno. Ona neće doći. Nisam znao da li da plačem, vičem ili bežim. Otišla je. Nestala. Bez objašnjenja, bez poruke. Mesecima posle toga sam se raspadao. Krivio sebe, mrzeo nju. Godinama je prošlo. Nisam je video. Nisam ni čuo za nju. Sve dok me jednog dana nije pozvao njen brat. Rekao mi je da je na samrti i da želi da me vidi. Ušao sam u sobu i nisam mogao da je prepoznam. Bila je bleda, krhka, ali oči su bile iste. Pogledala me i kroz suze rekla: nisam mogla da te vežem za sebe. Znala sam da ću umreti. I želela sam da živiš, da imaš slobodu, da imaš ljubav, budućnost i porodicu. Zbog toga sam otišla. I svakog dana sam te volela, samo iz daljine. Nisam mogao da izgovorim ni reč. Samo sam seo kraj njenog kreveta i držao je za ruku. Tada sam shvatio. Otišla je, jer me volela više nego sebe. Ako ste stigli do kraja ove priče, znajte da ponekad najveća ljubav ostane ispod površine. Pretplatite se na kanal jer ima još mnogo istina koje tek treba da isplivaju.